Šta bi se desilo kada bi neko drugi određivao vašu ishranu? Bolje da ga bacim nego da se ispovraćam. Ne mogu, ma kakvi druže, ne mogu ovo pojesti, nema šanse. Ili možda čak... Saznat ćemo u današnjem videu, pošto će danas 24 sata Gio birati šta ću da jedem. Mislim da je vreme da ga pitamo šta ćemo za doručak. Ja bi nešto jako lepo jeo, tako da nadam se da će mi dati nešto dobro. Gde je, brat? Spreman sam za danas da rokam, a ti? To, isto, brat, nadam se će biti dobro, jebi ga, znaš, ono, nije sve jedno. Možeš mi dati što god, brat. Možeš mi dati sve, znaš, ne znam, navikao sam ja da jedem svašta, ali opet moram biti spreman. Pazi, danas će ti biti, brate, dobro, to i vi ste dobro ishrana, nemoš se žalim, brate, a pazi ovako, ja sam mislio za doručak ti da cepiš, ja jedem ili ovsene ili proteinske palačinke, ali ajde, brate, staviš ti proteinske palačinke, znači ono, napravi, brate, znaš već, tam, znaš recept, verovatno. Da, može, naravno da može, brate, deš bolje jebo. Može, ajde, brate. Ajde, brate. Vidimo se. Ćao. Pa eto ga ljudi, to je bio Geostenics. Znači, brat kaže da napravimo američke palačinke za doručak, puno proteina, malo kalorije. Okej, ja sam doktor za to, to će mi uraditi. Evo nas ljudi, tu smo, vreme da napravimo palačinke koje je Gio tražio. Ja iskreno volim palačinke, tako da ovo mi neće definitivno teško pasti. Uglavnom, pokazat ću vam jednu foru kako da napravite proteinske palačinke sa čak 50 grama proteina. Sve što je potrebno je maksimalinus mesa za proteinske palačinke koja je jako jeftina, ima 15 servings, znači 15 porcija možete napraviti za samo 1800 dinara i po porciji imate 26 grama proteina. Odličan deal, 200 kalorija, predobra stvar za masu, za definiciju, za sve. Možete čekirati link u opisu, iskoristite moj promo kod DANIMAX i to je to, neću više dužiti. Uz ovo se koristi mlijeko ili voda, znači pomaša se to i onda se peče, međutim, tu dolazimo do mog lifehacka. Ja koristim Sbrego protein. Ukus nije bitan, znači možete bilo koji ukus, ja uzimam čokoladu. Čokolada i vanila kad se spoje, predobro. Ovdje sipam pola otprilike, što znači 25 grama proteina, ovdje imamo već 25, to je 50 grama proteina, proteinske palačinaka, druže. Treba jesti neki blender, ovo inače su toppingsi koji ću koristiti posle. Bio mi je rekao da mogu koristiti zero topping, tako da to ćemo. Ovo, bam, malo mu ga daš ovako, i samo suneš, brati. Otvoriš onda, op, bam. Sunemo dve merice, znači dve merice ove smese, evo vidite kako izgleda. Obično, brate, bukvalno kao whey protein izgleda. I ide jedna, dve. I ništa, sad samo pustimo. Sad multi, a za to vreme ću da uključim rare multi. Tiganj, treba će nam tiganj za palačinke, znači ne može običan, šalim se, može običan, ali ja koristim za palačinke. Moram malo sa strane jer hoće nekad tako da zalepi, baš mi to nervira me, druže, viš. Ali malo mu ga samo sa strane ovako kao kljušneš i to je to. E sad ovdje možda će ovo biti pregusto, pa ćemo dodati malo vode. Eto, malo ćemo dodati vode, čisto iz gasa. On će ga vodu još više sjebati, šanse neće, dobro će biti. Bilo koje. Znači kad se ovo malo zakrije, uzmete maslinovo ulje i malo, vrlo malo, ne znam. Dve možda. I na kraju trebamo dobiti ovako neku smesu. Znači, vidite, aj prosipim, ajmo neko. Samo ga malo vrtiš da vidiš kako je unutra homogeno. Maramica i malo mu ga ovdje daš. Jebem li ti mamu? Sjebao se, druže. Jebem li ti video. Specijalni moment koji svi čekate. Ide ljudi, spremite se. 3, 2, 1. Molim te da bude dobro, molim te da bude dobro. Molim te. Nemoj sad dok snijem da ga slomiš. Molim te, please. Dobro, okej. Let's see. Okej, izgleda predobro, to je to dok. Okej. Woohoo, baby, let's go. Savršeno, brat. Prva palačinka je, znaš kako je mekana, druž. I sad trebamo napraviti još nekoliko ovoliko. Ljudi, samo ću dosku da stavimo sad bananu, znači premalo sam crnu čokoladom svaku od njih i onda ide sad bananica malo. Gledajte koliku porciju dobijete, bukvalno za 1800 dinara i tako ovako 15 puta dobijete. Pa šta hoćeš, druži, više jebote, na tu cenu ti bi i da ti dođem i da ti sprejem, pa nemoš tako, brate, gledaj ovo. Čoko mrvica nikad ostaje, inače ovo je iz Lidla one mrvice. Posljednja stvar, ljudi, zero preliv.
koji iskreno ne, ovaj ukus nije baš toliko dobar, znači nije loš, ali ono isto ko rok, druži, čekaj. Ne valja ovo, bret, moramo da bacim. Aj med, ide med. Glavo, uuuu, bej. Deee, glavo, brat. Recite, ljudi. Evo ga, ljudi, spremno je sve. Kao što vidite, izgleda prelepo. Gleda koja porcija to, druže. Nećemo puno duljiti, idemo odmah da promo jebot. Mara mu se stavio jer mi je Hosa u haosu i moram što pre se šišem na bas kat. Dini, nemoj bas kat, moj. Ja se nadam da fokusira, brat, ali je... Viš ti, lep, da provam. Au, brate. Ne postoji reč koju mogu opisati ovu lepoću. Znači, gledaj ti, moj druži. Gledaj kako to izgleda unutra. Dio, brate. Hvala. Najvažno se, ljudi, ubio sam se, pijam se polako za BG, trebam da palim, da se nađemo s Giosem i da vidimo šta ćemo tamo jesti, šta će nam on tamo predložiti da jedemo. Meanwhile. Ok, ljudi, evo nas tu ispred galerije i danas ćemo brat moj, Gio i ja, znači, okay. Za doručak iskreno bilo ok. Bilo ok, a? Hvala tukice, brate, dobre su ti bile, iskreno. Moje, solidno. Ljudi, moraš malo ga slomiti. Ne, bilo je ukusno, ali si ga malo slomiti, ali ukusno je, iskreno, nemoj ga kaži, nemoj ga kaži. Sad će iđemo da jedemo čvarki. Ljudi, sad evo idemo u galeru da imamo šta ćemo jesti, nemamo toliko dobrog izbora baš ovde. Evo, vidite šta čovjek priča. Nemamo, brate, toliko izbora, ali šta ćemo? Brate, ne znam, ovaj Mac mi se gore smeši, razumeš? I meni, brate, smeši mi se nešto gore lepo. Možda, možda bude mi dobar, vidjet ćemo, ljudi, kako me u tom trenutku pukne, tako ćemo vidjeti, a? A može, brate, ja sam za. Tako da, braću, idemo sad unutra. Nadam se će mi čovjek dati nešto dobro da jedem, druže, inače, naš ima da povraćam ovde sad. Hoće, neću više nikad doći u BG-u, brate. Vidjet ćemo u kakvom udu budem bio tad, tako da... To je to, brate, ništa, ja sam za. Let's go, let's do this, bro, let's do this, bro. Ljudi, evo nas, tu smo, stigli smo ispred mesta gde ćemo da jedemo sad, gde je Gio rekao da jedemo. Tako je. Osnovno da ga vedem do Meka, zato što, ovaj, znam što si, brate, realno imao klini varijantu, tako da sad moram malo da vas šinkice, brate. Dobro, bilo ti dobro, idemo sad na cheat, malo cheat, brate, stupno pa da kraće. Ajde, ajde, vidimo što će. Ajde, ja ću mu naručiti, ljudi, kao, znači sve što bi ja uzao, to će joj njesti. Ajde, vidimo, brate, ajde. Znam se, ljudi, ću uzeti nešto dobro, brate. Ljudi, budu preko, da. Ljudi, nas će nešto dobro biti. Sad ćemo da vidimo, brate, znači, uzimamo nas ovdje. Brate, kada su platili, kako platili? Kasu. Kasu, ok. Idemo sad, ljudi, znači... Jo, koji burgeri, ovo je zlo. Joj, brate. E, ali iskreno, znači, meni se jede Big Mac. Ja bi sad jeo Big Mac, ja mogu godin Big Mac u sosa. Tako da čak idemo mi ovaj burgeri. Mali konflikt, idemo mali obrok, znači što smo rekao, sad iskreno, ja nešto ne gotim gazirano da pijem, tako da ja bi ti izabrao, brate, od ovog ti je najbolji izbor, realno, zero, brate. Može, voliš, a? Može, ubo sam, ajde, nešto sam ubo, to je to. Ljudi, evo nas, znači, uzeli smo da jedemo ovo što je Gio rekao, brat, znači, brat je rekao što da jedemo. Ljudi, mora sam da malo se dobro. I iskreno nije loše, brat. Ne bunim se, brat. Jedino što nismo malo predodali je bio, Gio je to rekao da obožava naš. Palaka sos, obožavam, znači, palaka sos uz pomfrit, koliko to ide dobro, ljudi. Ona, imam, brate, ono, vibe, to neki majonez i to, a ja to obožavam da jedem, tako da. Znači, Big Mac, pomfrit, kola zero slobodno, brat, i onda imamo palaka sos. Znači, ljudi, to je to. Moram da mu dodam još jednu stvar, a to je pegatina, odnosno poboljšana verzija kreatina. Nikad nisam pio inače, nikad nisam probao. Izvoli, brate, te gesice, morat ćeš jednu uveče za večeru. Znači, jedna za večeru ide. Jednu posle večera, jednu sad. Iskoristi kod Geostenik za popust ukoliko naručuješ kreatin. To je to, brate. Prijatno je bilo. Okej, hvala, brate. Idem da udužujem u hrani, brate. Hoćemo staviti za posle. Ljudi, da provamo prvo palaku sos. Kaže Gio da kida, brate. Ja obožavam, obožavam, brate. Gotiviš ti, a? Dobro, a? Zagija, brate.
trpa ludaka. Dobro, a? Kiselkasto slatko. To ti kažem, brate, znači, ono, odlična, odlična stvar, majke mi. Brate, pa ti ako me drežiš iskreno ovako, ja bi, znaš, bio sad... Ali bi svaki dan, a? Nešto sam ubao, brate, i ručak sam ti izgledao ubao, a? Ja ne znam, jedemo... Dobro, palačinke, meriške. Ugađamo, brate, ugađamo danas. Može, idemo na glavnu stvar. Ajde, glavna stvar, realno, Big Mac, sos ljudi, ona iz Big Maca, znači, joo. Što bi si mi rekao, priča s tobom, brate. Znači, on ti priča tajno o tebi. On priča tajno o tebi, brate. Nešta, first bite, okej? Okay? Može? Ajde, imaš ga. Ajde, go. Malo salatica, malo healthy, razumeš? Healthy život. Čuđu. To. A? Dobro, priča iskreno. Mek, ne možeš da pogrešiš nikad. Jezda malo nije zdravo, brate, šta ti radim? Šta ti radim, brate? Uživa ukusu, sigurno. Au. Go. To, najslađi, joj. Objasnio. Pa ca? Glad. To, brate. Tako da ljudi... Ništa, idemo da jedemo duže. Ljudi, ja sam gotov. Dobro, lako. Tako da, lepo smo jeli i vidimo se na večeri. Ljudi, ja se najao, ubio sam se, inače moramo koristiti bubicu zato što je veter baš na polju i prijatno je vreme jako, ali ono. Tako da, sad smo jeli gore, vidjeli ste, odnosno sam ja jeo, ono što mi Dio, brat, rekao, tako da sam se najao iskreno, ali brati, za večeru ćeš pisati. Pišem, ljudi, pišem za večeru obavezno, pošto sad moramo da se raziđemo, idemo dalje, brate, svako svojim putem. On ide u bioskop, ja sam mu rekao šta da jede tamo, što ćete vidjeti kod njega u klipu, tako da obavezno čekirajte, imate kanal u opisu. I brate, to je to, brate. Za večeru se čujemo, pišem ti je, može? Može, brate. Brate, jest ćeš nešto što ja non stop volim da jedem. Okej. Okay. Ali, brate, šta ti kažem? Okej, jedva čekam da vidim, ljudi, to, jedva čekam, brate. Ja ću pojesti sve, brate, vidimo se. Inače, film koji ćemo gledati je mnogo dobro, ja sam ga već gledao. Ja čekam, gledam sad, brate, Tora idem da gledam, tako da... Biće predobro, brate. Bilo. To je to, ljudi. Idemo dalje. O, pa vi ste tu! Koji cringe. Pitao sam Giosa šta trebam da večeram, druže, i on me rekao za večeru da uvijek jede neku proteinsku sa malo hidrata. Tako da, nisam očekivao baš ovo, čekaj da najem poruku. Napisao mi je, slušaj, praviš tuna slatu, znači staviš salatu, jednu činiju kukuru, šećera, celu tunu, dodaš kečap, grčki jogurt, sem, dodaš malo neki sir i to ti je to. Mislim da sve imam, da, osim, to je to, ljudi, to je to, imamo sve. Prkosi! E sad, šta je fora, znate da kad snimam ono za vojsku, imao sam jako loše iskustvo sa tunjevinom. Opet sam uzeo neku lošu, zašto Dani ne uzeš? Pa druže, daj da uzem jebote 350 dinara Rio Mare i još ne monetizaciju, još ne zarađujemo od YouTube-a da mi on plati Rio Mare. Pa beži pre tamo više, pa jesam ja budala. Ova je još gore od one, znaš? Ova je još gore, brate, majke mi ljudi. Znate koja sam ja debilčina, znači slušaj ovo, ja pravim tuna salatu i ja nisam kupio salatu. Koja sam ja debilčina, druže, a nemam salatu. Imam paradajz, može paradajz, valjda? Ne da, stavit ću paradajz. Jebi ga ljudi, sve imam, ali nemam to, jebi ga, šta da radiš, brate? Zajebao sam i to je to. Nemamo sad me svi hejkute. Malo manje seči, majmoni neće da jedu konji nego ti, druže, ne, šta sečaš? I to ćemo staviti unutra, dobro. Poslije ćemo uzeti tunu, a? Da li ide sad tuna? Jel to na kraju ide sune? Ma, na kraju tuna. Sad stavljamo ovo. Ne. Ide prvo sir. Ne znam koji sir, valjda dobar. Stavit ćemo sira, znači samo ćemo onako da seckamo. Kako nisam kupio salatu koja sam ja debilčan od čovjeka jebio. Sad ću staviti kukuruz, znači idemo kukuruz šećerac. Wow, bati. Ovo je promo, a? Ne znam, sad tunu, a? Ma druže, ovo ima da liči na užas. Jebi ga ljudi, kako bude, bude, stavljamo tunu. Da, dalje stavljamo grčki jogurt, znači to je isto jako bitno. Kako nemam krastavac možda, a? Da li je krastavac neki? Nemam. Kako nemam krastavac u kući, jebo dan. Nemam. Aj jebo budalo. Nemam, jebi ga. Ništa, stavljamo grčki jogurt, stavljamo kečap. Au, druže, ovo neće da valja ništa. Ali to mi je rekao Gio, brati, jebi ga. I stavljamo sem. Ovo će biti nešto
gore što sam probao u životu, ja sam siguran. Jesi da promašam ovo pa da vidimo, a? Salate fali, znači, boga oca. Pa ništa, ako ne daću svinjama. Pa šta da radim, druž? Mnogo loš izgleda, znaš? Ne znam. Ne izgleda dobro, u pičku materinu ne izgleda baš najbolje. Gio, brate, što si mi dao, druž? Mislim, ja se kriv što nisam kupio salatu, ali opet... Ne znam. Znači, užas. Ništa, ajde probamo. Možda ukus bolji. Znate da nije ukus toliko loš. Tačno se vidi da mu fali salate. Ne. Ne, ne mogu jesti, ljudi. Ali ja ne volim tunu zapravo, evo, mater, a? Nekako, ne znam. Ma, fali salate, brate, ne mogu jesti ovako. Bolje da ga bacim, nego da se ispovrćam, brate. Ne mogu. Ma kakvi, druži, ne mogu ovo pojesti, nema šanse. Jebote, kakva sam debilčina. Znači, ne moš bez salati, ja ne kupim salatu, brate. Jebo, daj mu pišku. Jebi ga, ljudi. Znači, ako ne mogu to, bar ću pojesti ovaj kukuruz, bolje išta nego ništa. Treba mu ta salata da ga osveži i zato se ne može jesti, inače bi bilo to. Jebi ga, ljudi, bio je fail i to opasan, tako da pojesti kukuruz i to je to. To je to, večera, fail, užas, mislim ne zbog Giosa, opet kažem zbog mene. Išao sam na muda, mislio sam da može bez, kad ono može Djoka, tako da sad mogu samo da gledam pravo, čutim i playim kao da sam u prvom razredu. Bar je bio onaj McDonald's dobar u pičku materinu. Pa da. Te gledam sam još, brate, neke ćelape bi sad jeo, ma to ćemo, 24 sata sam jeo ćelape, ajde vidjet ćemo ako lajkujete video, možete biti. Uglavnom, to je to, ljudi, što se tiče klipa, iskreno se nadam da ste uživali u njemu, ako želite da Giju i ja zamenimo ishrane. Znači on mi je sad naređivao, znači mogo je da mi naredi šta god, a zamena je da ako ja jedem losos, moram on jesti losos. Ako želite to, bar jedno 3.500 lajkova, neću ni da čujem za manje. Idemo na 30k suba, znači kad izbacim ovaj klip, ako nema 30k suba, prestat ću da snijem. Šalim se, naravno da neću i naravno da tek počinjem ozbiljno. Voli vas brat, šta drugo da vam kažem, večeru smo sjebali, nije do mene ljudi, verujte mi. Mora neki McDonald's opet da padne uskoro, jebi ga. Tako da ostavite subscribe također, uključite zvonce za notifikacije da bi znali da vam dođe novi video. I to je to, braći moja. Veliki pozdrav za sve vas, volim vas vaš brat Deni i vidimo se u nekom narednom videu, a to je prekosno.